i dobrodošli. Kajmo da i danas Ljubo može. Evo da vam se javim, danas je subota, negde oko 4 sata i mi smo na putu za Frankfurt. Idemo da obiđemo Božićni markt i da vidimo šta ima danas tamo, tako da javljamo se kasnije odande. Ljubim vas, ćao! Vidi, ovo je vajna sada. Da, ekte. I evo nas, došli smo tamo gde smo želeli. Posle koliko smo tragali za parkingom? 2 stunde. 2 stunde? Ja, tako da evo, pijemo sada ovo vino. Njihovo tradicionalno, pa mi bi to rekli u Srbiji kao kuvano vino, ali vam je ovo nešto još malo lepše. I ja sam oduševljena, ima toliko ljudi, stvarno je predivno i kogod ima priliku neka dođe, neka poseti, ali preporuka je da ne idete autom, tako. Dugo smo stvarno tražili parking i velika je gužva, ali evo, ovo je jedna mala video razglednica, pošto davno vam nisam snimala video razglednicu, želela sam da to bude upravo odavde, to isto ono mesto kada sam vam snimala video razglednicu, ako se sećate u maju. Samo što sada ove kućice ovde drugačije zakaljaju pogled i drugačije možda imate osjećaj. I poruka za ovo javljanje je da priuštite sebi makar 10-15 minuta u toku dana nešto što ćete samo za sebe uraditi i da nikada ne zaboravite, naravno, da ljubav uvek može. I evo, mi smo danas sebi priuštili ovaj jedan kratak izlet. I znajte uvek da se, šta god da se dešava, da ste uvek na pravo mesto i da nije bitno toliko mesto, nego je bitno sa kim ste i kako se vi osjećate. To je, mislim, da je najvažnije, tako da ova pozadina iza je samo dekor, a ono kako se u sebi osjećate, to je najvažnije, jel' tako? Tako je, svi se slažu. Ljubim vas mnogo i ne zaboravite da ljubav uvek može i evo, idem dalje da pijem vino i da se ne bih smrznula. Ovaj video će biti miks svega onoga što ću vam večera snimiti, pa ću to montirati. Nadam se da će to onako u montaži dobro ispasti. Odnosno, sigurna sam da hoće. Ljubim vas mnogo i evo, ja i ljubav može vas pozdravljamo sa Božićnog marketa iz Frankfurta. Ćao! Ich glaube, ich halte es noch bis zu Hause aus. Also the German national team, after they won the World Championship, they won. That was their first I think not so long ago. Htjela sam samo nešto još važno da vam kažem, to je da dozvolite sebi da osjetite i miris i atmosferu Božića i da ne uzimate ove praznike bukvalno zdravo za gotovo. Zašto? Mi smo došli ovde na sat i po vremena, dva, ne duže. I danas smo i mi imali naše obaveze, ali smo se nekako iskombinovali i poželjeli smo da ovde dođemo i da priuštimo sebi samo na trenutak da osetimo ovu atmosferu. Atmosferu čine ljudi i ove ljude ja ne znam oko mene, ali upravo ti ljudi čine ovu atmosferu zaista važno. I zato gde god se nalazite, ako ste u nekom drugom gradu, dozvolite sebi da barem na sat dva vremena osetite tu atmosferu. Nemojte reći, ah, nema veze, Božić, možeš misliti, ili kao Božićni markt, kao zašto bih ja sad tamo išao ili išla. Ima razloga zašto treba doći i ima razloga zašto se čovjek posle ovoga osjeća dobro i osjeća posebno. Nekako ponese vas ova atmosfera, ponese vas duh praznika i u tim danima se nekako osjetite da je najvažnije
sa kim ste najvažniji, su vaši ljudi, vaša porodica i vaši najmiliji. I evo jedan veliki, veliki zagrljaj šaljem odavde za moju porodicu, koja sada nije blizu mene, ali je u mom srcu i ja znam da ćemo uskoro ponovo biti zajedno. Tako da koristite ove trenutke da kažete nekom koliko vam znače. I kao što i Božić svima nama znači. Božić je jedna simbolika i Božić je zaista ljubav koju treba da probudimo svima nama. Ovako na ovom mestu, upravo na ovom mostu, na sred Frankfurta, pre tačno godinu dana, Frankfurt i ja smo se zavoleli. I htjela sam samo da vam kažem da sam na ovom mestu, pošto vidite ovdje iza mene dosta ovih katančića koji su, simbolišu veze između ljudi, i ja sam tu pronašla na srpskom jeziku katanac na kojem piše volim te. I upravo taj katanac je simbol mog YouTube kanala. Imate na pozadini mog YouTube kanala, ona pozadinska fotografija, upravo ta fotografija, taj katanac je snimljen upravo ovde, na ovom mostu u Frankfurtu, kao jedna simbolika. Ja sam želela da to ostane. Tako da, evo, želim ovim putem da vam kažem da je tačno godinu dana od kako sam ovde. I za ovu godinu dana, evo, desu se predivne stvari i želela sam, evo, baš na ovom mestu gde sam prvi put kročila, kada sam prvi put došla, kad sam zavoljela i Frankfurt i ovu državu, želela sam da vam, evo, snimim ovaj kratko javljanje, ovaj kratak video upravo sa ovog mesta gde sam pronašla taj krstić, odnosno taj katan sa kojim je pisalo volim te, volim vas, ćao! Da... Evo, to su ovi kadanci kojima sam vam pričala i među njima je upravo bio taj na kojem je pisalo volim te, i taj katanac, odnosno ta fotografija, krasi pozadinu YouTube kanala Ljubav može.